Voditeljka Ivana Šopić najavila je zadrugarima prvi videoklip na kom su imali priliku da vide kako se Maja Marinković žali Zvezdanu Slavniću na Anđelu Đuričić, a on joj objašnjava da je pogrešila u stavu i da je javi ako je Đuričićeva bude provocirala. Anđela je prva dobila reč, da si mogla da biraš i napišeš kako će on s Majom da priča i sa kojim izrazom lica i da odjavi after, rekla je Ivana. Da, tada je planirao after, a mi smo bili u vezi. Rekao je ovdje da neće biti aftera, pošto je tvoja prijateljica koja ga gotivi rekla da će kod mature da bude after. To nije bila šala, bile su provokacije. Ne može ti biti prijatelj i da je gotiviš osoba koja mene provocira. Ona ga muva na klipu, a on joj prišao prijateljski, rekla je Anđela. Kad sam pričao sa Anom, ona mi je rekla da je Maja uradila to i to. Ja sam rekao da ću odmah da odem da pričam sa njom o tome. Ja sad evo isto kažem, bude li Maja to opet uradila, neću pričati sa njom, ali je neću ni izvređati, rekao je Zvezdan. Ona njega ponovo perfidno ga muva i smeška mu se, skočila je Anđela. Ja neću da je vređam jer mi ne znači ništa u životu, kao i ja njoj, rekao je Zvezdan. Mene vređaj, njoj se pravdaj, lagan si skroz, dobacila je Ana. Smarate me trenutno, ne zanimate me. U koju ljubavnicu ste prihvatili u kuću posle zadruge 4? Taru Simo, mene osuđujete, a nju ste primili u kuću, rekla je Anđela. A što tebe boli? Dupe za Taru. Ja Taru znam od 7. godine, rekla je Ana. Zato ste folirant, ne možete devojku koja je ljubavnica primiti u kuću, a mene osuđujete, rekla je Anđela. Jel Tara kriva što ti gutaš se ovdje, rekla je Ana. E, ovo je pravo lice Ane Ćurčić. Anđela priča kada želi, urlala je Anđela. Hoćemo da pričamo malo o tvom Sad sam ja, maco, gledala tebe i njega šta radite, rekla je Ana. Ja sam to radila sa uživanjem, sa svojim dečkom, a vašim bivšim mužem, rekla je Đuričićeva. Bilo je da ste imali u 2 sata popodne seks, kao baba i deda. Trajao vam je seks, ne znam koliko dugo, ali mislim da je bio katastrofalan. Sramota za gledati, rekla je Ana. Meni je drago što je ja ne zanimam, pa je moj seks izučavala. Rekla je Anđela. Da, vi ste preljubnica, rekla je Anđela. Sram te, bilo šta si ti meni dozvolio, da meni Anđela priča da sam preljubnica. Da li si ikad video Taru Simu kod mene kući, rekla je Ana. Dok sam ja bio, nijednom, rekao je Zvezdan. Kako da vidi kad te je varao, sine, rekla je Anđela. Nije ona bila drugarica od ša, ali su se družili ovdje. Ja znam njene fazone. Šta bi joj bio drug, gotivan je. Rekao je Zvezdan. Bila je kod nas kući 2 puta, ja znam Taru Simo preša, tebi ovo nije normalno, a nešto drugo ti je normalno, rekla je Ana. Ajde zakuni se da nisi bila sa reperom koji je bio ovdje, skočio je Miljan. Ne, kunem se, brata mi pokojnog, rekla je Anđela. Ne može meni da pametuje Miljan Vračević koji se razveo jednom i ušao u drugi brak, rekla je Anđela, pa se vratila na razgovor s Anom. Obe smo šizofreničarke, vi ste na papiru, ja nisam još uvijek. Da, mislim da si šizofreničarka jer si me gurnula tamo. Drugi seksualni odnos moj Zvezdanov, kakav je bio? Pitala je Anđela. Jel smo završili? Rekla je Ana i otišla. Ja sam sada demantovala za ono što je pričala na pitanjima gledalaca da je ja ne zanimam, rekla je Anđela.